I ćao drugari, dobrodošli na još jedan video. Današnja tema videoklipa je pranje automobila, dakle idemo da operemo automobil, koji će malo da se provozamo da kupimo neke namirnice, pošto je vanredno stanje i ima nešto što mi fali u kući. Ali evo, kao što rekao, pranje automobila, pre neki dan, tačnije pre dva dana sam prao automobil. Znači, sve auto sam oprao, prebrisao, bio je čist, sutra dan je pala kiša, opereš auto, padne ti kiša, opet sve prljavo, opet sve mora da se čisti, da se riba, da se pere. Tamo da vidite kako BMW izgleda s polja u toku dana, kad je opran, kad je čist. Nadam se da vam se svidio video klip. Lajkujte, šerujte, subscribeujte. Pa se vidimo.